A, dobro je Nidali. Odlično. Mislim, ja više igram ono for fun nego što ono, tryhardujem s njom. Svakako iz, u master neću nikad ući. Okej, očekivao sam da će ovaj udariti četvrti hit, sada. Salaba. Što sam napisao, Arsić? Kha'Zix Flash. Neću stići. Epic. Da sam se odmah okrenuo, da nisam čistio red. Ne znam. Sa Lich Bane-om se najlakše snowballuje. Neću sigurno uzeti Rod of Ages pa... ili tako nešto. Ajoj, već.
Sí, Prinem je velkost, ne znam gdje je. E, odam. Htio sam divno njegov lov, ne. Nesta mi vort. A ne, drugi. Viš, i kako je na primjer da snowballujem, nebitno što je koja item uzimam kad imam APK u primjer, kako je? Mislim, dalje mislim da ovo pregame, ne znam zašto bi neko trolao. I moram da ostanem na topu. I promašim spire, zato što se lik retardirano kreće. Znači, svi smo pobedili lane i lik. Molim. O, koji damage, bro. Šta je rekao Renekton? Ček da vidim.
Idemo ovako sad. Pa da. Kako? Znači evo svi, znači nikad lakše game, joj otišao FK, gledaj. To red namjerno radi, joj. Au, što sam... Ovo je bilo lažovic. Laži bicovic. Au, pre dođu, ovo je mogo da dođu, je lik, gled. Ova igrica laža, vidi. Imaju dobru Riven i dobrog... O, jel ko zove?
A ja uzimam sve killove, ko znam. Hteo sam samo assist. Oh, ne. Aj, va, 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 va. Idi. Nema flashlight. Ni heal. A ne mogu da verujem. Veliko zmi ustru sa tim.
što je najgore, nema ni neki dobar feel, ne mogu da čuvam carry, šta sam mu ih heal i to je to. Mi imamo ono, engage neki, ajde. Savljuš 4-0. Imam skor ladno. Ne vli ja na sin. Ajoj. Evo ne valja, već. Lupa Riven. Wow. Ne. Bez vez. Nisam trebao da uletim. Drži.
A, bez vez. A, rip. Lol. Samo da nema 500 gemova sa Riven, bilo bi ovo lagano. Ok, ovo ide na YouTube. Ajoj, bre. Pff, 4 na 5 smo to bili, bre.